Za 11 učenika koji su boravili na Hilandaru nije bilo dvojbe da li će prihvatiti poziv svog profesora. Za njih je ovaj boravak bio više od prakse. Moram priznati da je baš bilo odlično i jedno lepo iskustvo koje ćemo pamtiti svi mi ovde. A između nas komentari su da ćemo još koji put doći ovde u životu. Svi ustajemo u isto vreme, svi radimo isto, jednostavno drugačije je. Nešto što bi nam, kažem, u Srbiji bilo jednostavno, teško, ovde nam je jednostavno. I dosta jednostavno, ne osjetiš neku teškoću. Doželi da vi vidite vašu istoriju, da vi jednostavno vratite se u vaše korene i da održimo ono što nas, zašto se mi zovemo Srbi. Uz odobrenje Ministarstva prosvete i Užičke školske uprave, boravak dece na Hilandaru je pretvoren u obaveznu praktičnu nastavu. Kako u Požegi nemaju vinograde i maslinjake, iskoristili su to za ovaj deo nastave. I sad ako saberemo dnevno obaveze učenika, uz jutarnju liturgiju, dnevne obaveze ovde u vinogradu, popodnevno rad malo u onome delu dvorišta, gore u manastirskoga, i večernju službu, oni su bukvalno, ajde da kažemo, u nekom celodnevnom učenju. Nakon požara na Svetoj Gori 2004. godine počela je njegova obnova, koja je podrazumevala i obnovu ekonomije. Ona se prostire na 8.500 hektara, pretežno pod šumom. Kad smo razmišljali šta bi u stvari to moglo da bude, svakako je vinograd bio na prvom mestu u odabiru kulture koja će se gajiti. Eto, to je bio osnovni razlog što je posle nekoliko stotina godina na polju Svetog Save ponovo zasađen vinograd. Dakle, ovde je nekad bio vinograd na mestu na kojem smo. Požeškim srednjoškolcima ovo je četvrti put da borave na Hilandaru, a put im je pomogla i opština Požega.